I pozdrav svima ljudi, danas ćemo praviti reakciju na najvećeg hejtera ikad koji ne psuje samo mene i vas. Vidite, zove se Dino Hadžić. Rekao nam je jebem vam mater svima. Neću sad da psujem. Vidite šta piše. Znači samo vidite šta lik rekao, znači bar svima nam je rekao to. Tako da, eto, samo sam teo da vam kažem. I sami vidite, YouTube je, ne vidim ovaj komentar, nema ga na YouTube, neće možete da ga vidite, ali evo dokaz da je najveći hejter ikad. Tako da, to bi bilo to od ovog klipa. Ako vam se sviđa, ostavite like, pretplatite se za još. To je to.